Ovo je streamer predviđen za lov tajmena, međutim, odličan i za štuku. Streamer imitira miša koji pliva po površini. I zamislite kakvu enigmu izaziva miš kod štuka. Iako miševa ovdje nema, ipak taj predatorski instinkt je jači. I ono ne razmišlja mnogo. Sve u redu, samo lakše kontre. Istim streamerima prevarili smo i Grgeča i Bucova, ali štuka je uvijek bila najbrža i najjača. I sve se događa u trci. Zato streamere bacamo uz samu ivicu. I najčešće 2 do 3 povlačenja i nešto se dogodi. Vandarka. Давай. Маленький бардарк. Štuka, Bucov ili Grgeč. Nije važno. Sve je u igri. Činjenica je da smo mi pronašli zanimljiv mamac. Samo još treba dobro pretražiti teren. To je Grgeč, solidan za evropske standarde. Pa se dogodilo da smo pronašli jato Grgeča. Čekaj. Sad motam. Ili Bucov. Njemu treba provući streamer kroz vidno polje i taj neće odoleti. Ovo više nije ni Bucov ni Grgeč. Miš je ponovo nekoga isprovocirao. Taj neko nije mali, nije slab. Biće ovdje i povuci i potegni. Ovo ima 20 kila. Ode. Jeste štuka, ali džin. I treba sada biti strpljiv, dok se džin ne umori. Ili će možda testerasti zubi preseći sajlu. Gdje ne ide po koći? Ajde uske.
Pa i najveći džin se na kraju umori. Dozvolili smo joj toliko begova. Bili strpljivi. Ali još sve nije gotovo. Bravo, majstore! Pogledajte ovo. Beži, Izmerili smo je 14 kilograma. Jeste li vidjeli veću? Jeste li je nekad ulovili na ovaj način? To je trofej. To se ceni. To je retkost za ceo svet. Pa mi smo ga zajedno sa Srđanom sada i doživeli. I dalje viteški, na tanke mušičarske štapove, sa puno takta, klizimo lagunom. I ne možemo da verujemo. To se nama događa. Nismo hteli da ovaj dila traje previše dugo, da ne izgubi draž. Laguna je biser i treba joj se predati, ali sa pravom merom. Mušičarenje je bilo prava mera. Nastavit ćemo da lovimo tako, ali na reci Ural. U međuvremenu oseka je spustila nivo i već je postalo riskantno. Pesak je svuda oko nas. Eto, tako se priroda brani od ljudi i zato je laguna tako bezbedna.